Ispred Gradske skupštine je Bojana Stojanović. Bojana, šta je još saopštila predsednica skupštine? Branko, predsednica parlamenta, nakon raspisivanja beogradskih izbora, rekla je da je vreme od prošlih do raspisivanja ovih izbora, odnosno ova tri meseca, iskoristila kako bi pokušala da kroz dijalog sa svim predstavnicima parlamentarnih grupa učini, kako je ona to rekla, sve da izbori ovi, ali i svi naredni izbori u Srbiji, budu sprovedeni, kako je rekla, po najvišim demokratskim standardima. Sada ona je rekla i da je zajedni obaveza svih, dakle i vlasti i opozicije, da se potrude da izborni dan, odnosno da izbori u Beogradu koji su zakazani za 2. jun, budu održani, kako je navela, u duhu poštovanja i tolerancije. Predlažem da čujemo šta je predsednica Skupštine Srbije još rekla nakon raspisivanja beogradskih izbora. Izabrala sam, kao što znate, poslednji mogući datum za raspisivanje beogradskih izbora, jer smo na zahtev opozicije i izričitu molbu predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića odlučili da ovi izbori treba da se održe u najkasnijem mogućem terminu u skladu sa Ustavom i zakonima Republike Srbije. Sada je naša zajednička obaveza, dužnost, da izborni dan protekne u najboljem redu, u duhu poštovanja, tolerancije i demokratskih vrednosti. Zato pozivam sve političke stranke i koalicije da se nadmeću u idejama i planovima i da u svakom trenutku, koliko god je to moguće, vode računa da izborna utakmica bude fair i korektna. Pozivam takođe sve građane Beograda da izađu na izbore i da na taj dan, koji je uvek praznik demokratije, svojim glasom pokažu kojim smerom Beograd treba da ide i kako da se razvija u budućnosti. Bojana, kada čujemo ovaj poziv na fer izbore, imamo na umu sve što se ovih dana, pa i danas, dešavalo u Skupštini Srbije. Moramo da se podsetimo i svega što je tome prethodilo od 17. decembra. Šta kaže tim povodom predsednica parlamenta? Predsednica parlamenta, dakle, i dalje nakon svih dešavanja od prošlih do novih izbora, ali i dešavanja današnjih u Skupštini, kao što si rekao, ponavlja da su njena vrata i dalje otvorena za dijalog. Kada je reč o posledicama koje su ostale nakon prošlih izbora, dakle, posle izbora održanih 17. decembra, usledili su protesti opozicije ispred Republičke izborne komisije, usledio je štrajk glađu nekolicine predstavnika opozicione liste Srbija protiv nasilja. Oni od početka tvrde da su prethodni izbori bili pokradeni. Usledili su i brojni sudski procesi u više sudova u Srbiji. Međutim, eto, predsednica parlamenta poziva na dijalog sada pred nove izbore, a ono što ostaje nerešeno jeste zapravo da nemamo i dalje ishode sudskih procesa koji su započeti, a da se ovim povodom nije oglasio ni Ustavni sud koji bi trebalo da da konačno reč o tome da li je bilo izbornih neregularnosti na izborima 17. decembra. Takođe, ona je to poziv na dijalog ponovila i nakon današnjih neuspelih pregovora sa opozicijom o poboljšanju izbornih uslova u Srbiji, ali o tome svakako više u nastavku Markera. Da, hvala. Bojana Stojanović se javila ispred Skupštine grada Beograda.